Predsednik Srbije Aleksandar Vučić je sa radnim timom iz resornih ministarstava i javnih preduzeća, kao i gradonačelnicima iz Mačvanskog okruga, među kojima je bio i gradonačelnik Loznice Vidoje Petrović, obišao infrastrukturne radove koji se u Šapcu odvijaju na izgradnji mosta preko reke Save, drugoj deonici autoputa Ruma-Šabac i brze saobraćajnice Šabac-Loznica. Predsednik Vučić je dobio obećanje ovom prilikom od izvođača azerbejdžanske kompanije Azvirt da će autoput od Rume do Šapca biti završen do kraja septembra ili početka oktobra 2023. godine, a brza saobraćajnica od Šapca do Loznice do kraja oktobra 2024. Evo nas u Šapcu, u stvari nedaleko od Šapca, i na jednom fantastičnom, na jednom veličanstvenom gradilištu kompanije Azvirt, naših azerbejdžanskih prijatelja, kojima hoću da kažem veliko hvala zato što idu ispred plana u izgradnji ovog velelepnog mosta. Most je dužine preko oko 1,5 km i ovo će biti drugi drumski most za Šapčane, tako da mislim da je od ogromnog značaja za celu Mačvu, za celu Kolubaru, za ceo Srem, za Beograd i za Južnu Bačku. Posebno hoću da se zahvalim Muratu i našim prijateljima iz Azvirta, jer smo napravili jedan previd ranije, dali smo preduge rokove za izgradnju, pa je trebalo Šabac-Loznica da se završi do kraja 2025. Dakle, do Loznice će brza saobraćajnica biti gotova do oktobra 2024. godine. Dakle, ja stvarno mislim da je to dobar rok za 3 godine i nešto. Ići ćete do Loznice samo autoputem i brzom saobraćajnicom. A što se tiče Ruma-Šabac dela, to ćemo da završimo i godinu dana ranije, dakle, od Beograda do Šapca, od Novog Sada, do duše, još neće biti Fruškogorski koridor završen, ali od Beograda do Šapca autoputem za manje od 2,5 godine, dakle. Za manje od 2,5 godine autoputem Beograd-Šabac za manje od 40 minuta. Ja mislim da to mnogo znači ljudima, običnom svetu, ali ima to, nosi i neke druge posledice koje ljudi možda u ovom trenutku na njih ne računaju, a za nas su važnije. To je da će u industrijsku zonu Šapca dolaziti mnogo novih kompanija, da su tu na domak Beograda, blizu aerodroma, da su blizu autoputa, da su na autoputu, i to su velike novine i to su velike stvari za ceo Mačvanski okrug, i time će dobiti i Bogatić i Vladimirci i Koceljeva, na kraju krajeva o Loznici i Malom Zvorniku da i ne govorim. Tako da mislim da je ovo velika stvar i posebno želim sa ponosom da istaknem činjenicu da ovo finansiramo iz budžeta, da smo do sada već platili 40 miliona evra bez zaduživanja, bez bilo kakvih zajmova. I ja mislim da to govori o snazi Srbije danas, i zato čestitam građanima Srbije što su imali poverenje u svoje rukovodstvo i što su podržavali promene i reforme koje smo donosili. Srbija ovako umrežena autoputevima i putevima bit će potpuno drugačija zemlja, i kao što vidite, mi polako stvari dovodimo do kraja, do onoga što smo rekli kraj 2025. godine, kada će Srbija u stvari biti neprepoznatljiva u odnosu na ono što je bila do pre samo neku godinu. Pokušat ćemo da u svaku od ovih opština rešimo probleme i sa kanalizacijom i sa fabrikama za prečišćavanje otpadnih voda, da svuda dovedemo gas i za krajnjeg potrošača, ne samo primarni gas, već da omogućimo to i fabrikama, naravno, ali da omogućimo i domaćinstvima našim, da svuda povedemo računa i o životnoj sredini čim izgradimo sve neophodne puteve, autoputeve, magistrale, brze saobraćajnice, dakle, ali da dovodimo još investitora. Ovo su dobre signale, dobre stvari, i nadam se da ćemo, a sa tim je povezano, moći da pobedimo koronu uskoro i da se vratimo poslu u potpunosti, da radimo. Zbog toga nam je potrebna vakcinacija i vakcinacija i vakcinacija, i ja ću narednih dana da pokažem određene tabele gde će ljudi da vide koliko su nas vakcine spasile od katastrofe. Ali je stanje i dalje veoma teško i zato moramo da budemo mnogo, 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 mnogo odgovorniji. U svakom slučaju, zaista ponosan na našu Srbiju, ali ponosan na sve radnike ovde
koje je uposlila kompanija Azvirt, zadovoljan izvanrednim razgovorima sa njihovim rukovodstvom. Hoće se zahvalim i prijateljskom azerbejdžanskom narodu, njihovom predsedniku i svima drugima koji su uvek Srbiju doživljavali kao prijateljsku zemlju i da zamolim Šapčane da razmišljaju o daljem razvoju privatnog biznisa. Oni su uvek imali taj preduzetnički duh. Ovde će dolaziti nove kompanije, ali da vide kako da iskoriste nove pogodnosti, nove podrobnosti i nove dobre stvari za Šabac i Mačvu. Isto važe, naravno, i za Loznicu. Izvolite ako imate neko pitanje. I još jedan put da kažem da koridori odlično vode ovu deonicu. Hvala gospodinu Antiću i Drobnjak, vi probajte da završite da bismo 1. septembra već krenuli da radimo Šabac-Loznica, da ne ide samo Ruma-Šabac. Čitava saobraćajnica od Rume do Loznice biće duga 77 km i imaće veliki značaj za razvoj privrede ovog dela Srbije. Još jednom je potvrdio gradonačelnik Loznice Vidoje Petrović. Mislim da je ovo zaista jedan veoma značajan trenutak u razvoju i Republike Srbije, ali i ako posmatramo ovaj deo, zapadni deo Republike Srbije, pre svega Mačvu i Podrinje, mislim da ovaj projekat ima jedan zaista neprocenjiv značaj. Ono što svakako raduje i mene, a siguran sam i sve naše sugrađane, je činjenica da će već u septembru krenuti radovi na izgradnji brze saobraćajnice Loznica-Šabac. Dakle, ovo jeste najsloženiji deo u realizaciji ovog projekta, dakle, Ruma-Šabac-Šabac-Loznica, dakle, ovaj most. Radovi se odvijaju po utvrđenoj dinamici i mislim da to zaista jest jedan još dodatni generator pre svega privrednog razvoja Podrinja i Loznice i sve ono što smo svih ovih godina stavljali u prvi plan, dakle da će Loznica u bliskoj budućnosti postati jedan značajan privredni, kulturni centar u ovom delu zapadne Srbije, da će Loznica zaista u nekih 5 do 7 godina biti u grupi 10 najbogatijih najrazvijenijih gradova Srbije, potvrđuje i današnja izjava predsednika, dakle, kad je u pitanju realizacija ove brze saobraćajnice koja zaista mnogo toga donosi, da kažem, čitavom Podrinju, ne samo Loznici. Naš cilj je da Loznica zaista bude lider u ovom delu zapadne Srbije. Naš cilj je da kroz pre svega privredne aktivnosti u oblasti zdravstva, obrazovanja, kulture, turizma, sporta, da integrišemo ceo taj prostor, prostor Gornjeg Podrinja, Podrinja, Azbukovice, Rađevine, dela Osečine, odnosno Podgorine, ako hoćete dela Mačve i naravno istočni deo Republike Srpske. I mislim da smo zaista na pravom putu i ono što je jako važno da ona vizija o razvoju Loznice i politika naše države i našeg predsednika i naše vlade je u potpunosti kompatibilna i to je jako dobro i ohrabrujuće. Ostaje samo da uvek i sa svakog mesta, u svakoj prilici posetimo sve naše sugrađane o potrebi za imunizacijom, dakle kako bismo što pre izašli iz ove pošasti koja je proistekla zbog pandemije izazvane virusom COVID-19, dakle i da se vratimo jednom normalnom životu koji nam, čini mi se, svima podjednako nedostaje. A to znači i onaj društveni i socijalni život, ali i više radnih aktivnosti, obzirom da su pojedine delatnosti, pojedine privredne grane zaista u prethodnih gotovo godinu dana podnele značajan teret usled pandemije i mera koje je naravno morao, štiteći i brinući o zdravlju ljudi, da u prvi plan stavi krizni štab Vlade Republike Srbije.